Запа жик. Запа нет, бля, все знал. Ну, нещо. Кацу доставлю, поехали. Иди, бай. Та за ни земница снима, кояма диоптрия треба. Pa vaci mi na novom prsti, je poti. Ja ću uvati da snim. Vaši je na prsti okre. Je, beš te zakošim po prsti. Da ti udalje po prsti? Pa da. Aj ponovo. Beš te dalje. Aj ponovo ste. Beš te dalje. Replika, e? Bože, ma, i ono skučili udarim u prsti. Repriza. Da me. Usto, brad. Tu malo mi sam zakačilo. Ej, ej. Treći prije ušinu po noktu. Šta, ne možeš da ga odvrneš, ja? Upreši. Ovo odvrnut, ne vrnut. A? Ovo probat ću. Jao. Jao, jao.